Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1061. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Kakvo je trenutno raspoloženje stočara u Lozničkom kraju? Da li je sajam hortikulture ispunio očekivanje izlagača? Koji salaš blizu Zrenjanina čuva uspomene na neka davna vremena? Vreme je za Basar rezon. Sponzor vesti Galenika fitofarmacija. U Srbiji se očekuju veće površine pod suncokretom u ovoj sezoni. Biće prava potera za zrnom ove uljarice jer su bez rezervi ulja ostale bogate zemlje zapadne Evrope. Predviđa se da će ove godine površine pod kukuruzom biti nešto smanjene u korist suncokreta koji je zbog rata u Ukrajini postao atraktivan za setvu jer je tražen kao roba i zato što mu treba manje đubriva. Očekuje se da će biti zasejano na 245.000 hektara i ukoliko bude rodio 3 tone po hektaru, kao poslednje 3 godine, prinos bi bio oko 735.000 tona, procenjuju u Udruženju žita Srbije. U Vojvodini se već zaključuju ugovori o preuzimanju budućeg roda suncokreta po ceni od 80 do 90 dinara po kilogramu, što je znatno više nego prošle godine i to dodatno podgreva interesovanje ratara za setvu ove uljarice. Domaće jabuke našle su put do ruskog tržišta posle više od mesec dana neizvjesnosti zbog ratnih sukoba ruske vojske na području Ukrajine i sankcija Evropske unije uvedenih tim povodom Ruskoj federaciji. Doduše, izvoz ne ide glatko, jabuke se prodaju po upola nižoj ceni u odnosu na proizvodnu, naplata ide sporo i transport je teško naći. Ipak, voćari se nadaju da će jabuke prodati do kraja sezone, ali ne zahvaljujući samo tome što naše jabuke idu ka ruskim kupcima, već i zato što su se u proteklih nekoliko godina preorijentisali na druga tržišta. Kilogram jabuke u Ruskoj federaciji košta 35 eurocenti, što je dvostruko niža cena od proizvodne kod srpskih voćara. U Ministarstvu poljoprivrede pregovaralo se sa stočarima Mačvanskog okruga o otkupnoj ceni sirovog mleka. Stočari iz Mačve zahtevaju da se poveća cena mleka za 30 dinara po litru, kao i da država interveniše plasmanom kukuruza iz robnih rezervi. Kompanija Imlek je nedavno najavila da će povećati otkupnu cenu mleka, pa da će ona biti za 20% više nego pre godinu dana i to će biti najviša otkupna cena za sirovo mleko u proteklih 20 godina. Međutim, to su stočari demantovali. Proizvođači mleka tvrde da ih u dosadašnjim pregovorima sa ministarstvom nije podržao niko od predstavnika mlekarske industrije i da do dogovora nije došlo. Trenutna otkupna cena mleka u Srbiji je od 28 do 45 dinara po litru bez premije, što tvrde stočari ne pokriva ni proizvodne troškove. Pod plastenicima u Jablaničkom okrugu je oko 2000 hektara, od toga se na 400 hektara uzgajaju krastavci. Rana berba ovog povrća počela je pre 10-ak dana. Potražnja je velika, a proizvođači su za sada zadovoljni cenom, koja se kreće oko 80 dinara za kilogram i to u veleprodaji. Leskovački povrtari su zadovoljni i zaradom od zelene salate, koja se plasira još od februara, prvenstveno kupcima iz Rumunije i Poljske, a inostrani trgovci iskazuju veliko interesovanje za plodove leskovačkih plastenika koji tek stižu na berbu. Pirotska peglana kobasica dobila je rešenja Zavoda za intelektualnu svojinu o zaštiti imena geografskog porekla. Tako je Pirot postao prvi grad u Srbiji koji je zaštitio 3 tradicionalna proizvoda – čilim, kačkavalj i peglanu kobasicu. Pirotski čilim dobio je još veće priznanje. UNESCO je veštinu izrade jedinog čilima na svetu kome su i lice i naličje identični stavio na listu nematerijalne kulturne baštine čovečanstva. Stoga će kraljici svih staroplaninskih brendova u čast, Piroćanci ovog leta napraviti međunarodnu manifestaciju posvećenu ovom vrhunskom zanatu. Imlek je povećao otkupne cene mleka za 20%, što će se svakako pozitivno odraziti na mlečno govedarstvo i položaj stočara koji poslednjih godina jedva sastavljaju kraj sa krajem. U međuvremenu, kod malih proizvođača u Lozničkom kraju došlo je do diferencijacije, pa su u poslednje 2 godine brojni farmeri koji su imali do 5 grla batalili ovu proizvodnju, dok jedan manji broj tih malih proizvođača razmišlja o povećanju broja krava, ali isključivo da bi mleko sami prerađivali u sir i kajmak. U Lozničkom kraju još uvek dominiraju oni dugogodišnji proizvođači mleka koji ne odustaju i pored problema, već lagano povećavaju broj mlečnih grla, unapređuju genetiku zbog mlečnosti, da bi na kraju dobili veće količine mleka koje ispunjavaju i kvalitativne norme shodno zahtevima mlekara, čime ostvaruju i nešto veću zaradu. Ono što je naš cilj, što smo uvek pričali, da treba da povećamo proizvodnju mleka po kravi, da gajimo visoko kvalitetna priplodna muzna grla. To se sad polako ostvaruje. Prioritet za svakog farmera jesu upravo količina i kvalitet, jer kada se nešto radi, onda treba da se radi svojski i izvuče maksimum. Da bi se došlo do veće mlečnosti grla i boljeg kvaliteta mleka, potrebno je obezbediti kvalitetnu hranu. Treba obezbediti kvalitetnu i dobru kabastu hranu. Mi smo uvek govorili i pravilo je, posebno za preživare, da sve ono što možeš da proizvodiš na gazdinstvu sam, to radiš, a minimalne količine se kupuju. I evo, došlo je vreme sad da su i te minimalne količine preskupe i opterećuju tu cenu mleka. Tako da veliki je broj proizvođača koji sada više se okreće ka pripremi kvalitetnije i bolje hrane. Znači, tu je pre svega silaža koja je neprikosnovena, a u letnjem periodu senaža. I naravno dobro i kvalitetno seno. Iako se znači taj kvalitet kabaste hrane pripremi na način kako i treba, iako daje dobar kvalitet, ono što struka nalaže i što struka kaže, onda ta proizvodnja može da bude rentabilna i da donese nekakav profit. I da ima tu svrhu. S druge strane, kad kažemo kvalitet mleka, tu pre svega mislim na higijenu mleka. Znači, da somatske ćelije i mikroorganizmi budu na nivou, budu što manje i da što veća količina mleka bude u ekstra klasi. Tako da ta cena zaista može da pokrije sve te troškove i sve ono što nam se na tržištu događa, ti inputi za ratarsku proizvodnju koji su sada preveliki, da nekako ublaže. Farmeri sa većim proizvodnim površinama imaju još uvek kvalitetne silaže i kabaste hrane za stoku, a posjeduju i solidne količine stajskog đubriva koje sada u ovim uslovima predstavlja, kako reče naša sagovornica, pravo blago. Posebno što zbog cene mineralnih đubriva mnogi poljoprivrednici će morati da zemljištu daju oskudnije količine hrane, a ne one optimalne. Dalje, u mnogome na rod ratarskih kultura uticaće i klima i vremenske prilike. Sve su to zajednički problemi stočara, pa i ljudima od struke teško da u ovakvim prilikama nađu pravu reč. Struka može da pomogne do neke određene granice i kad je u pitanju ishrana i kad je u pitanju priplodni materijal, nabavka, selekcija, odgajivanje i tako dalje. Tu ima dosta prostora i tu može zaista dosta da se pomogne i može dosta da se utiče, ima prostora. Ali kad je u pitanju tržišna cena, tu zaista teško je reći šta se događa i šta je uzrok. Mi jedino što možemo da savjetujemo da se od te proizvodnje ne odustaje. Znači, vi se dugo bavite recimo svinjarskom proizvodnjom, imate sve na vašem ekonomskom dvorištu, sve što je za tu vrstu životinja potrebno. Prelazak s jedne na drugu proizvodnju je prosto smešan i mislim nije preporučljiv i neće dovesti do profita tako brzo. Potrebno je vreme. Znači, treba biti dosledan onome čime se baviš, jer to najbolje znaš. I šteta je da u tom momentu, kada si već savladao mnoge te nedaće i mnoge probleme, da onda odustaneš. Jer uopšte odgajivanjem se može upravljati. Ne moramo imati priraste koji su predviđeni, koji su zacrtani, nego prirast može biti i niži. Ne mora da bude recimo 800-900 grama u tovu, može da bude 500. Sa manje hrane, razređenim obrokom i tako dalje, pa čekati neki povoljan trenutak koji će sigurno doći. Ali, kažem, je strašno ako se taj genetski potencijal uništi i onda je vrlo teško ga, treba dugo vremena da se on obnovi. Rečeno važi i za svinjarstvo koje je u Lozničkom kraju odmah iza govedarstva. Ni tu zbog pomenutih razloga situacija nije sjajna, ali proizvođači idu dalje, retki su oni koji odustaju i bitnije smanjuju proizvodnju. Kod nas još uvek nije, možda je to neko razmišljanje, zato što mi imamo mogućnosti, imamo klanice sa kojima proizvođači sarađuju, kojima predaju stoku, tako da još uvek se zadržao taj broj. Nema nekih drastičnih smanjenja, ali mislim da će proizvođači smanjiti obim proizvodnje, ali da će ugasiti proizvodnju, to ne verujem, jer ipak su to ljudi koji godinama to rade i koji zaista vole to što rade. Na trećem mestu je voćarstvo, koje je poslednjih godina u ekspanziji. Tu je matematika daleko drugačija, a farmerima najteže padaju sezonski pikovi, odnosno neujednačenost cene tokom cele godine. Uglavnom, preduslovi postoje. Mere Ministarstva poljoprivrede, odnosno te podsticajne mere za kvalitetna priplodna grla i za predaju jagnjadi na klanicama, ono je dosta uticalo na povećanje broja i uopšte na porast broja proizvođača koji će tom proizvodnjom da se bave, tako da i to se širi, a mi imamo i teren, ipak dosta brdskog područja koje je onako, da kažem, bogom dano za tu proizvodnju. Jedino što možda ne koristi se dovoljno ispaša, ono što je recimo moja primetba i zamerka, da nedovoljno koristimo i da nedovoljno kultivišemo te pašnjake. Znači, ne možemo samo izvesti na bilo kakvu livadu i napasati ovce, ipak tu livadu moramo malo i privesti kulturi da bi prosto ta zelena masa bila kvalitetnija i onda bi čitava proizvodnja imala drugi tok. Poslednjih godina, posebno ove dve koje bi okarakterisali kao vreme korone, počinje lagano i kozarstvo da se razvija. Ima se utisak da su najpre zdravstveni razlozi i lekovitost kozjeg mleka i sira uticali na sve veći broj koza u okolini Loznice. Taj zdravstveni razlog u smislu da je to kozje mleko i tih proizvodi od kozijeg mleka preradni, da su i naravno mogućnost proizvođača da proizvode svoje proizvode na svojim gazdinstvima i da ih prodaju na svojim gazdinstvima ili da prave male mlekare, to je ovako dalo jedan podsticaj dobar za razmišljanje i za odluku proizvođača da se bave tom proizvodnjom. I mi ovde imamo nekoliko tih farmi koje se bave kozarstvom na taj način, upravo zbog toga što imaju veliku potražnju. Videli smo da nemaju problema sa plasmanom, da čak ne mogu da proizvedu onoliko koliko se traži ta roba. U vreme koje je nastupilo, a u kom će se hrana posebno ceniti, uz adekvatnu podršku države i više cene mleka, postoji nada da će stočari ne samo ovde, u okolini Loznice, već širom cele Srbije doći na zelenu granu i da će moći da zarade i vide vajdu od mukotrpnog rada, a ne samo da budu osuđeni na puko preživljavanje. Galenika fitofarmacija preporučuje. Poštovani prijatelji, svedoci smo da je poslednjih godinu dana izuzetno velika potražnja za sojinim zrnom, što govori i povišena cena ove mahunarke. Zbog toga želimo sa ovog mesta da vam poručimo da u ovoj sezoni svi imamo koje zrno više. Zbog nemogućnosti predviđena vremenskih prilika i vremena nicanja korova, Galenika fitofarmacija preporučuje već kao neophodnost primjenu zemljišnih herbicida za kvalitetnu zaštitu soje od korova. Herbicidi koji se koriste za tu namenu su Basar i Velton, veoma efikasna i ekonomski isplativa kombinacija herbicida za suzbijanje korova u soji. Trenutna cena soje opravdava svaki dinar uložen u njenu zaštitu. Radi se o preparatima izuzetno kvaliteta, a to potvrđuje i činjenica da se basar sve više primenjuje u zemljama Evropske unije. Basar se u soji primenjuje da bi suzbio prvenstveno uskolisne jednogodišnje korove, dok se Velton koristi za suzbijanje širokolisnih korova, uključujući i neke tvrdokorne. Galenika fitofarmacija je obezbedila i još jedan proizvod za zaštitu useva soje od korova nakon nicanja. Herbicid se zove Ritmix Plus. U preparatu se nalaze dve aktivne materije, a formulacija je izuzetno kvalitetna, što rezultira i izuzetnu selektivnost prema usevu soje. Ritmix Plus sa svojim komponentama predstavlja neizostavno rešenje za suzbijanje korova nakon nicanja soje i korova. Primenjuje se u ranim fazama razvoja soje do formiranja treće troliske. Koristi se za suzbijanje tvrdokorisnih širokolisnih korova, primenjuje se u split aplikaciji, odnosno u dva tretmana, jer kao što znate, skoro nikada korovi ne niču ujednačeno u soji. Prvi tretman se obavlja po pojavi korova kada je soja u fazi nicanja sa dozom od 0,9 litara po hektaru uz dodatak oprašivača Alteox T prima. Prvi folijarni tretman je veoma važno pozicionirati kada su korovi mali, odnosno kada su u fazi kotiledona do pojave prve troliske. U tom uzrastu korova imaćemo veoma visoko efikasnog primenjenog Ritmix Plusa i počistit ćemo prvi talas korova. Drugi put se radi kada se pojavi novi talas nicanja korova. Želimo još da vam skrenemo pažnju da suzbijate korove kada su oni manjeg uzrasta, jer to direktno utiče na efikasnost folijarnih herbicida u soji, ali i da imate uspešnu setvu, dobro i brzo nicanje. Stočarstvo u Lozničkom kraju za sada nema tendenciju pada, kao što ste imali prilike da čujete u prethodnom prilogu. Za sada stočari uspevaju da i pored drastičnog poskupljenja proizvodnje nađu svoju računicu, mada se postavlja pitanje da li će to uspevati da urade i u narednom periodu. Čini se ipak da je srpski farmer posebna kategorija. Doza inata pomešana sa decenijskom tradicijom u ovom poslu deluje da ipak ima mnogo veću snagu od poskupljenja inputa, te dokle god u Lozničkom selu ima ljudi, bit će i stoke u domaćinstvima. Takvo stanje zatekli smo i u ravničarskom delu Mačve, ali i na padinama Cera, gde smo nedaleko od Tekeriša, kada se zavije prema Loznici, u selu Trbosilje posetili farmu Dragorada Gavrilovića. Predivan pogled se pruža iz Trbosilja sa visine Cera prema Drini, obližnjoj Lešnici i gradu Loznici u daljini. Reklo bi se da ljudi ovde žive u zelenom raju jer dominiraju šume i ono što bi se reklo netaknuta priroda koja se istina u vreme snimanja ovog priloga još nije probudila. U takvom ambijentu nalazi se farma Gavrilovića sa muznim grlima. Lepota i korist ne idu zajedno pa je kvalitet zemljišta dosta loš. Osnivač farme je otac našeg domaćina koji je davno kao jako mlad išao u nadnicu da bi kasnije od zarađenih para kupio prve krave pa se oženio i dobio 3 sina koja su se uključila u ovaj porodični posao. A tamo gde ima životinja glava se ne diže pa od posla i ne stižu da vide prirodne lepote malo pre pominjane. Posla ima svaki dan, bilo leto, bilo da je zima. Ti kravama mora da dođeš na vreme. Znači, svako jutro u 6 sati moraš biti u štali da ih namiriš, da ih daš obrok, pomuzeš, položiš silažu do jedno 9 sati. To je znači jutarnji posao do 9 sati završen. Popodne od 4 sata isto to kreće. Imam 2 brata, jedan je u Šapcu, jedan u Beogradu. Oni svaki vikend dolaze tu i oni su mu ogromna pomoć. A inače tu smo preko dana ja i žena sami. Savremena farma zahtevala je grla najbolje mlečnosti, tako su i Gavrilovići počeli, ali uslovi i okruženje učinili su svoje. Počeli smo sa crno-belistočno-frizijskom rasom i do pre par godina smo nabavili u Svilajncu, u selo Vojska, kod Ace Jeremića, smo nabavili 3 steone unice simentalske rase. Pa što se tiče mleka, istočno-frizijska rasa Holštaj, to je mlečnija, ali su teže za održavanje. Teže su za održavanje, dolazi češće do upale vimena, do hoću mnogo veću higijenu. Ali ove simentalke ne mogu da se požalim, dobre su sve proseke, tu oko 30 litara, sve su dobre. Tajna dobre mlečnosti nije samo u rasi, već možda još više u zdravlju životinja i njihovoj izbalansiranoj ishrani. Koncentrat 18% proteina, a kad bi im dao sam kukuruz, sigurno to ne bi bilo. Znači, tajna ulazi na usta. Dobru hranu daš, dobru lucerku, dobro i pomuze. Loše daš, loše će ti biti. Tako će to. Pa imamo 22 trenutno u štali krave, ali nisu sve u muznom stanju. Jedne su steone, jedne zasušene. Znači, ali sad trenutno imamo 320 litara dnevno. To predajemo Imleku, dolazi Imlek, Vuku, oni svaki drugi dan dolaze. Imamo tu laktofriz i oni dolaze i vuku. Najbolnija tačka svakog farmera koji se bavi mlečnim govedarstvom su cene mleka. Proizvođači već godinama gledaju kako se u prodavnicama one menjaju naviše i cene mleka i drugih mlečnih prerađevina sireva konkretno dotiču neslućene visine, dok za njih, farmere, cena ostaje ista. Cena se mleka nije menjala 10 godina zadnjih. Sad je, kao subvencije, država je podigla sa 7 na 10 dinara, a cena mleka ostala je ista kao i pre 10 godina što je bila. Mada i mlek, ne mogu da kažem, u odnosu na sve ove ostale mlekare, mnogo bolje plaća, ali su i teži uslovi, teško je ispuniti. A da ne bi ispalo kako je sve teško i kako su svi nekorektni, samo je farmer ispravan, navodimo i činjenicu da su Gavrilovići uradili sve kako bi dobijali najvišu cenu mleka koja se sada plaća. Za to su morali da ispune brojne kriterijume. Prvo smo kao prvo morali da registrujemo farmu. Imamo, znači, Imlek daje, znači na registrovanu farmu daje ti, po registrovanoj farmi po litri ti daje 3 dinara. Pa onda, na količinu, ako imaš količinu stalnu, onda i na to ti dodaje. Pa ako ti je kvalitet dobar mleka, i na to ti dodaje. I ako je, znači, somatske ćelije u redu i sve, znači higijena mora biti vrhunska da bi sve te norme ispunio. I mi to sve ispunjavamo i naše mleko 44 dinara i 30 para. Plus premija. Plus premija što država daje. Obaveza je dakle mnogo i na sve se rečeno mora misliti da bi se izvukla najviša cena i koliko toliko pokrili troškovi. Požar koji je lagano zahvatio domaće stočarstvo gasi, kao što smo i čuli, država subvencijama i većim premijama za mleko, ali po računici našeg domaćina fali još. Pa ja mislim da ispod 60 dinara. Kad bi bila litra mleka oko 60 dinara, da bi tu bilo, da i ostane i nama nešto. Ovako samo presipamo iz šupljeg u prazno, da održimo farmu i da se zove da radimo. A inače neke zarade Bog zna nema. Da zlo bude veće, ove godine sva ulaganja u ratarsku proizvodnju, bez koje nema hrane za farmu, su daleko veća, a najviše su poskupela đubriva, mada ljude brine i cena nafte, koja je ruku na srce stopirana za poljoprivredne proizvođače. Da bi bio solidan rod, da bude dobra godina, minimalno, znači mora da baciš 3 petnaestice đubriva, 400 kila po hektaru i toliko kana da baciš da bi imao nešto. A onaj u Mačvi i u Sremu, on duplo manja ulaganja ima od nas, a duplo više prihoda ima od nas. Prošle godine za setvu, proletnu, ja sam plaćao, dovukli su mi tu đubre vagon 11 tona mešavine, dovukli su mi po 36 dinara kilo. A sada ove sam godine uzeo, naručio 9 tona po 86 dinara. Pa vi vidite koliko je, od 36 do 86 dinara koliko je poskupelo. A ureja je sad 13.500, prošle godine bila 4.400. A kod nas je ovo kvalitet zemlje nikakav. Znači, 6., 7. i 8. klasa. I država, umjesto da subvencije, da kalcifikaciju kad rade zemljišta, da da od 5. klase pa naviše, oni su dali kalcifikaciju od 1. do 5. klase. A preko 5. nema. A kod nas ovdje nema ništa, ni 5. nemamo, a kamoli sve 6., 7. i 8. klasa. Znači, nama su preodredili da mora da propadnemo. Sa ovom cenom mlijeka i sa ovolikim trudom i radom, a ovoliko skočilo đubre i pitanje kakva će godina biti. To niko nama ne garantira da će biti super godina. Ti uložiš suv novac, daš, uložiš i sad gledaj u nebo šta će da bude do jeseni. Da li će da te pobije grad, da li će da bude suša, to niko ne zna. Ovo je zdrav kraj, a naš domaćin ima jedan komad zemlje pogodan za ispašu po lepom vremenu, pa je to dupla korist. Životinje su zdravije i manji su troškovi za veterinara, ali i za ishranu. One su od 1. maja ujutru dobiju obrok, pomuzu se i na ispašu. Pustimo je u njivu, tu imam u placu 9 hektara, imam u komadu zemlje i pustim i one pasu dole, po njivi uveče opet. Zatvorimo, položimo im silažu, koncentrat damo. Za njih je mnogo bolje, zdravije šetaju po zemlji, po suncu i plodnost im je mnogo bolja, ostaju bolje steone, a i za nas je lakše, normalno. I na kraju konačno jedna lepa vest za stočare. Upravo kada smo završavali pripremu ovog priloga stigla informacija da je baš Imlek podigao otkupne cene mleka za 20%. Tako će ovaj farmer najzad doći u situaciju da bar neće biti u minusu, mada je, s obzirom na cene ostalih faktora koji čine proizvodne troškove, pitanje koliko će i da li će moći da zaradi. Kada se vaše namnože i dobro sakriju, spas je Afinto, insekticid jedinstvenog delovanja, uklanja leptiraste vaši iz najskrivenih mesta. Za 60 minuta blokira ishranu štetočina i zaustavlja prenošenje virusa. Visoka efikasnost i dobra kompatibilnost sa korisnim insektima, ekstremno kratka karenca u povrću, puna zaštita od lisnih vaši u dobrom delu vegetacije, Afinto definitivno radi bolje. Syngenta. U prethodnom periodu došlo je do porasta srednjih dnevnih temperatura, a sa povećanjem temperatura došlo je i do rasta pre svega nadzemnih delova pšenice. Ono što nas očekuje u narednom periodu jeste posao koji je do nas i koji moramo da uradimo ako želimo uopšte da pričamo o postizanju visokih prinosa, a to je zaštita pšenice od bolesti i korova. U tu svrhu kompanija Corteva vam preporučuje kombinaciju svojih novih preparata Quelex i Univoq. Herbicid Quelex se koristi za suzbijanje širokolisnih korova u sevu pšenice, pre svega za suzbijanje zimskih korova koji se već nalaze u našim njivama, a to su pre svega galijum, odnosno prilepača, zatim mišjakinja, veronika, gorušica. Naročito bi istakao njegovo izuzetno delovanje na lamijum, odnosno crvenu mrtvu koprivu. Pored zimskih korova, herbicid Quelex odlično suzbija i prolećne korove kao što su ambrozija, pepeljuga i druge. Herbicid Quelex je selektivan na usev pšenice, a kao dokaz te selektivnosti jeste njegova registracija u svim stranim žitima. Prilikom primjene herbicida Quelex, naša preporuka je da koristite i okošivač Velton. Bitna stvar kod herbicida Quelex je da nema ograničenja u plodoredu i kompatibilan je pri mešanju sa drugim preparatima. Po drugim preparatima podrazumijemo fungicide radi zaštite pšenice od bolesti, a u tu svrhu kompanija Corteva vam preporučuje svoj novi i jedinstveni fungicid Univoq. Univoq sadrži dve aktivne materije koje odlično deluju na bolesti stabla i lista pšenice, a to su septorija, pepelnica, rđe i pegavosti. Zahvaljujući svojoj novoj IQ4 formulaciji, prilikom prskanja fungicidom Univoq pokrivenost lista i sa lica i sa naličja je 100%. Zahvaljujući pokretljivosti i postojanosti obe aktivne materije i do 6 nedelja nakon tretmana imamo potpunu zaštitu svih listova, naročito lista zastavičara koji je i nosilac prinosa. Kompanija Corteva vam preporučuje kombinaciju Quelex Univoq Velton koja će vam osigurati usev bez korova i pšenicu bez bolesti, a to su u ovo doba godine dva osnovna preduslova za postizanje visokih prinosa. Da od starta dobro krene u borbi protiv korova, posle setve, a pre nicanja kukuruza, primenite Basar i rezon, Galenika fitofarmacija. Zbog nesvakidašnje blage zime povrtarija, posebno voćari, našli su se pred velikim izazovom, jer za pretpostaviti je da su brojni patogeni bez problema prezimili. Koliko je to opasno i šta kompanija Syngenta nudi kao rešenje? U ovoj godini iz kompanije Syngenta dolazi nova formulacija fungicida u zaštiti voća i povrća. Proizvođačima maline, jagode, ali i povrća preparat Quadristop obezbeđuje odličnog partnera u suzbijanju i kontroli različitih bolesti. Quadristop je nova formulacija dobro poznatih aktivnih materija, koji u ovoj stabilnoj formulaciji deluju sinergistički. Zašto je bitan način usvajanja i distribucije preparata kroz biljku? Nakon primene, preparat brzo prodire u biljno tkivo i smanjuje se rizik od spiranja kiša. Kreće se translaminarno od lica, kanaliću lista i ksilemom na gore. Dakle, štiti i delove biljke na koje preparat nije nanešen, pružajući mu dužu zaštitu od bolesti. Fleksibilan je u vremenu primene u različitim fazama gajene biljke. Sa druge strane ima kratku karencu. Registrovan je u malinama za suzbijanje prouzrokovača kestenjaste pegavosti i sušenje lastara maline, didimele aplanate, u jagodama za suzbijanje prouzrokovača pegavosti lista jagode, u paradajzu, lubenicama i kupusu za suzbijanje prouzrokovača plamenjače i crne pegavosti lista. Koliko je Quadristop jednostavan za upotrebu? Praktično imamo dva preparata u jednom u odnosu na to da mešamo različite preparate različitih formulacija. I za kraj, kakva je preporuka o vremenu primene preparata u malini? U malini pravi moment primene je u fazi diferenciranih cvetnih pupoljaka. Bitna je i primena posle berbe, koja je izuzetno značajna u zaštiti izdanaka, posebno mladih izdanaka. To nam je praktično zaštita za narednu godinu i to bi trebalo da postane praksa. Proteklog vikenda na Beogradskom sajmu je pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede po 27. put održan Međunarodni sajam hortikulture. To je jedna od retkih sajamskih manifestacija koja je organizovana i u vreme pandemije, a ovaj put se pod kupolama sajma okupilo oko 100 izlagača. Iako poznatija kao bašta u srcu sajma, ova manifestacija okuplja izlagače iz raznih oblasti hortikulture, voćarstva, vinogradarstva, povrtarstva, gajanja lekovitog bilja, proizvodnje sadnica i semenskog materijala, organskog bilja, uzgajanja cveća i cvetnog materijala, pčelarstva, uzgoja i održavanja zelenih površina, pejzažne arhitekture. Prisustvo tolikog broja proizvođača baštenskog i saksijskog cveća, žbunja i drveća iskoristili smo za malu anketu o trenutnim problemima u sektoru hortikulture, koji kao i sve druge privredne grane mora da se bori sa raznim izazovima, počev od pandemije koronavirusa, preko energetske krize pa sve do trenutnih ratnih zbivanja u Ukrajini koje su pokidala dosadašnje lance snabdevanja. Skočio je sam materijal, recimo krenuši od saksica u koje sadimo, do recimo supstrata koje koristimo, znači preparata koji se koriste prehrana, svega sve je skočilo. Tako da nadam se da će ove godine cena biti malo veća. To je na štetu kupaca, što je najgore, jer mi moramo da izvučemo uloženo, što je najvažnije. A inače, to je cena koja je godinama ta. Znači, standardno, evo, od kako već postojimo u tom poslu, cena je ta koja se ne menja, znači, stalno je tako. Sa tom ocenom se slaže i Vesin kolega Ivan iz Obrenovca. U Srbiji, što se tiče cveća, cene su već duži niz godina stagnirale, dinarski gledano, a repromaterijali su skočili, to sad znamo svi, pogotovo sad kad se desi u jednoj godini da repromaterijal skače 2-3 puta, tek onda shvatimo i kad se prelistamo jedno 20 godina unazad koliko smo mi izgubili u tom stagniranju, da i dalje imate da nađete povoljno rasad, da za jednu terasu ne treba da izdvojite više od 1000-2000 dinara da bi je malo uredila. Zbog rata u Ukrajini trpela je i hortikultura, iako su svi ovi proizvođači mali da se pojave kao izvoznici. Naprosto, sav repromaterijal se teže nabavlja i duže čeka. Utiče na proizvodnju zato što je trenutno i bilo malo nestašice tih substrata i dovoza substrata iz Litvanije, pa nije moglo da to dođe baš te tako jednostavno do Srbije. Tako da je malo i tu za proizvodnju to poskupelo i poljuljalo proizvodnju. Ivanov komšija iz Barajeva, Vinko, žali se na poskupljenje najpre energenata koji su potrebni za grejanje plastenika, a potom i na cene svog ostalog repromaterijala. Zbog toga će ljubitelji cveća ove godine morati da odvoje nešto više para kako bi ukrasili svoju baštu ili balkon. Sve živo poskupilo, kažete vi, energent i repromaterijal, saksija, sve. Samo su cene nama prodajne ostale, tako reći, iste ili se malo nešto promenilo. Ipak, uprkos svim problemima na koje su nam se požalili naši sagovornici, dobra je vest da u inat ekonomskoj krizi prodaja cveća ide dobro. Sezona je tek na početku, pa je teško doneti neku ozbiljniju procenu, ali se kupci već javljaju, što svim ovim ljudima daje preko potrebnu dozu optimizma. Dok su nas bombardovali, isto prodavali cveće, tako da mi smo narod koji je navikao da živi onako kako on hoće, bez obzira šta se dešava okolo, pa i u samoj sopstvenoj kući, mi znamo da se izborimo sa tim. To je živa istina, znači vreme korone, kad smo svi mislili da cveće, kome je važno cveće, važno je spasiti živu glavu, prehraniti se, mnogo je bolje išlo nego prethodnih godina. Mada i sad, i ovo, prošla godina, ova godina, mi smo zadovoljni sa prodajom. Ista ocena i od Vesne, ali i jedan savet o optimalnim rokovima za sadnju cveća. Potražnja i dalje postoji, znači evo već od početka marta su počeli da nas zovu kada će cveće, koja je cena cveća, kad kreće sezona, mnogo bi na ovo lepo vreme koje je krenulo početkom marta da sade. Dok mi svima kažemo sačekajte još malo, još nije vreme za sadnju, po meni, odnosno kako sam čula ja od mnogo starijih ljudi, da cveće se nikada ne sadi pre 7. 10. aprila, odnosno po blagovestima, jer je sve to hladno, zemlja je hladna. Vi možete da je posadite, biljka će da vam miruje, stajaću saksi, znači bolovaće i onda će vam samo uvenuti. Tako da vi morate za nekih 5 do 10 dana, možda i 15, da ponovo presađujete novu biljku. Razlog je nije dobar rasad, razlog je što je hladno vreme. Tako da ipak je bolje sačekati još malo, još neki dan i onda krenuti sa sadnjom. A što se tiče kupaca i prodaje cveća, iako je ova kriza ili ovo vreme kako je bilo, kupci zovu i kažu ma ipak odvojit ću malo za cveća, ma ne pušim ili recimo kažu ne pijem, nisam bila na odmoru, ali izdvojit ću za cveće. Na kraju treba reći i to da su na ovoj manifestaciji uz cvećare i rasadničare svoje proizvode predstavili i proizvođači lekovitog bilja i preparata od meda na 25. izložbi Darovi prirode. Svi su mogli da pogledaju i kupe baštenske i parkovske mašine i prateću opremu, a Beograđanima su se predstavili i proizvođači organskih proizvoda. Kada je biljkama teško i kada su izložene snažnim stresovima, vreme je za Isabion. Dodatna energija je potrebna biljkama u voćnjaku i povrtnjaku usled oštećenja od mraza, pojave bolesti i štetočina kao i fitotoksičnih efekata. Primenjuje se u skoro svim fazama razvoja biljke. Isabion, gotovo nestvarni efekti koji su poljoprivrednici postizali u situacijama kada su mislili da usevima spasa nema. Karta za sigurniju budućnost Isabion Syngenta. Talisman, broj 1 u Srbiji, efikasno suzbija uskolisne korove u kukuruzu. Talisman, prvi srpski herbicid registrovan u Evropskoj uniji. Dokazan kvalitet. Galenika fitofarmacija. Kada štetočine iz zemlje prete da načine pun štete, valja znati karate rešenje. Pouzdan u zaštiti mnogih useva. Borac na koga se treba osloniti u obračunu sa larvama žičara, podgrizajućim sovicama, kukuruznim zlaticama. Umanjite štete, osnažite kvalitet i prinos. Karate 04G, univerzalni zemljišni insekticid. Uspeh mora biti jedina opcija. Syngenta. Nalazimo se u ataru sela Aleksa Šantić, gdje je na površini od 80 hektara rađena dobro poznata kombinacija adaminih preparata Chief i Niklogan. Preparat Chief je namenjen za suzbijanje jednogodišnjih i višegodišnjih širokolisnih korova u usevu kukuruza. Preparat je fleksibilan po vremenu primjene, što znači da ga proizvođači mogu koristiti od 2. pa sve do 8. lista useva kukuruza. Preparat u sebi sadrži okvašivač, što proizvođačima veoma pojednostavljuje primjenu. Doze primjene preparata su od 1 do 1,2 litre po hektaru u zavisnosti od korova koje imamo na parceli. Preparat veoma efikasno suzbija većinu korova koje možemo da nađemo, kao što su abutilon, štir, ambrozija, poponac, divlje suncokre, divlja kupina i sve druge korove koje možemo da nađemo u usevu kukuruza. Preparat Niklogan, za razliku od većine drugih glikosulfurona na tržištu, ima zvaničnu registraciju do 8. lista. Maksimalna doza primjene je 1,25. Preparat Niklogan, zahvaljujući svojoj formulaciji, veoma efikasno deluje na divlji sirak, kako iz rizoma, tako i semena, tako da kombinacija Chief i Niklogan u jednom prohodu veoma efikasno rešava sve korove koji mogu da se nađu na parceli kod proizvođača, kako širokolisne, tako i uskolisne korove. Vidite efikasno rešenje, vidite kako su korovi uništeni. Ovdje je izražen takozvani bleaching, odnosno izbeljivanje korovskih biljaka koje kreće od tih vršnih delova i polako se spušta prema donjem delu, odnosno prema korenu. Dakle, za proizvođače efikasno rešenje kombinacija preparata Chief i Niklogan za suzbijanje širokolisnih i uskolisnih korova. Jer zemlja ne može sama, Adama. Nikad brže, kvalitetnije i povoljnije. Svi paneli za gradnju montažnih kuća po meri svakoga. Nova tehnika za nove mogućnosti. Genco Home. Proizvodnja termoizolacionih blokova u svim dimenzijama. Brza montaža, laka dogradnja i promjena strukture prostora. Vrhunska izolacija vraća investiciju kroz značajne uštede pri grejanju i hlađenju. Ekološki materijali visoke otpornosti na vatru. Genco kuća putujuća. Mobilni komforni objekti za odmor kraj reka, jezera, mora ili na planinama. Jedan dom za više adresa. Snažan vetar u leđa razvoju turizma. Izmaštajte svoj dom. Ključ u ruke, Genco Home. U ova moderna vremena puna žurbe i stresa, stanovnici urbanih sredina sve češće traže neke oaze mira koje će im bar na par sati pružiti preko potreban predah od gradske vreve. Stoga nije ni čudo da su na domak velikih gradova nicali upravo takvi turistički objekti koji sada u vreme svetske pandemije dobijaju dodatan vetar u leđa. Starije generacije urbanih stanovnika Srbije sa nostalgijom se sećaju odmora kod babe i dede na selu, slatkih crnih dudinja, dečije igre na prašnjavom sokaku i spavanja u gostinskoj sobi, koja je sva mirisala od dunja poređanih na kredencu. Možda su baš takve uspomene nagnale neke zrenjaninske preduzetnike da na velikom parčetu Banatske ledine naprave salaš, koji je za svega par godina postao omiljena vikend destinacija brojnih zrenjaninskih i prevashodno beogradskih porodica. Konkretno ovaj salaš je kupljen 2015. godine, bila je samo jedna ekonomska jedinica, odnosno koju smo mi nadgradili i napravili restoran od nekih 150 kvadrata. Salaš kod Stare Dunje biraju za svoju vikend oazu uglavnom porodični ljudi sa malom decom, jer ovde mogu ceo dan da budu u prirodi bez potrebe za preterenim nadzorom, pošto ih ovde čeka bezbedno okruženje, ali i sa mnoštvom sadržaja zanimljivim klincima. Nama su 90% Beograđani i mi smo onako zadovoljni s tim. Volimo što ti ljudi dođu, njima je zanimljivo zato što smo mi u prirodi, izvan grada smo. Imamo 40 ari ograđenog igrališta za decu, imamo nešto životinja domaćih, poni, konjića, magare, jariće, koze i tako, guske, patke koje oni ne mogu baš na svakim mestima da vide i plus veliko je igralište gde nema nikakvog betona, samo trava, znači apsolutno jedna oaza mira izvan grada i to je ono što naši Beograđani vole. Mi to pokrenemo sa našom decom, naših radnika, i saradnika, i onda se mi tu sankamo i onda pola Beograda se sjati. Vole ljudi da dožive prirodu na pravi način. Nekad nam to i malo konjić, zakačimo stare sanke pa vučemo decu. I to nije jedini adut salaša kod Stare Dunje. Drugi, ne manje važan mamac za goste, jeste i izvrsna kuhinja u kojoj dominiraju banatske đakonije. Počinje se sa pravom domaćom supom bez koje je nezamisliv nedeljni ručak u domu bilo koje sose, a završava se uz nasuvo s makom, ili za one koji nisu upoznati sa kuhinjom ovog dela Srbije, recimo da su to široki, ručno rađeni rezanci sa puno maka i šećera. Ukratko, prava energetska bomba, sama po sebi dovoljna za obrok gostiju koji ne vole da se prejedaju. Pa vidite, od prvog dana dogovor menadžmenta je da radimo isključivo tradicionalnu banatsku kuhinju i da radimo samo ta jela koja su tradicionalna. Znači, ako hoćete dobar ćevap da jedete, možete ga jesti u Beogradu, možete ga jesti bilo gde, ali dobru domaću supu sa knedlama, supu od morke, supu od fazana ne možete jesti na više tako nekih lokacija. Tako da u principu to je bila tema i to je fokus da radimo na tradiciji. Nama gosti iz Beograda dođu i kažu, znaš, pljeskavicu, to bi ja mogu svugde jedem, daj mi nešto što ja nemam u Beogradu da jedem i da sa nekim razlogom dođem kod tebe. To smo onda mi napravili tu supu od morke, napravili smo sačeve, tradicionalnu neku kuhinju, kobasice recimo, te petrovačke klobase, ne znam, sremački kulen, pa onda imamo petrovački kulen, pa znate, to su neke stvari koje se trudimo da budemo, da ne izlazimo iz okvira naše tradicije i da to bude razlog više da ljudi dođu sa strane. Za neki od stalnih gosti ovog salaša glavni razlog za dolazak nisu ni hrana, ni fantastičan vidik na banatsku ravnicu koji se odavde pruža, već atmosfera, prava salašarska, karirani stolnjaci, gosti koji dolaze porodično i naravno dobra tamburaška banda koja nekim danima svira još od podneva. Preko zime je to subota, nedelja, a preko leta je od srede do nedelje. Znači u vreme ručka, pa ako se neko, što bi rekli mi, banaćani zapije ili opije, onda mi produžimo i do kasno u noć. Ne smetamo ovde niko, mi smo izvan grada i to je neka naša prednost. Tamburaši su nešto što salašu daju onu pravu notu, te pesme i običaji. Mnogo ljudi kada dođe kaže da ih baš gane u srce, da ih vrati malo unazad i to je nama i bila tema u principu i preporuka Evropske unije je da Srbija treba da radi na gastronomiji, na starim stvarima, pošto je Srbija poznata u svetu sa dobrom hranom i sa jeftinom hranom. Tako da mi smo, imamo sreće da smo broj 1 na TripAdvisoru i on nam mnogo gostiju šalje stranaca koji dođu u okolinu Zrenjanina. Mi smo tu u ovom delu Zrenjanina, ili mislim u ovoj okolini smo broj 1 na TripAdvisoru i ove godine smo Best Travelers Choice dobili onu markicu, tako da u principu to je ono što nam još dovodi stranaca i što dovodi jednostavno ljude koji su željni prirode i... U Banatu šaljevo kažu da je kod njih najveći vidikovac bundeva. Kad staneš na nju, vidiš sve od Kikinde pa do Subotice ili ako se okreneš na drugu stranu, Zrenjanin je kao na dlanu, a u daljini se nazire i Beograd. U zbilji nije baš tako, ali na salašu kod Stare Dunje ne morate da se penjete na tikvu da bi imali dobar pogled. Nama je glavna sezona, znači negde tu od aprila pa do oktobra, leto. Znači kada je toplije, onda ozeleni sve, drugačije sve. Vi sada ne možete da osetite ni deo atmosfera, ovo je ovde banatski šor koji mi zovemo, to je sam bagrem. To je jako lepo za vidjeti za prizor kada dođete, taj prvi utisak da ste baš na pravom salašu, znači sve je ušuškano. Kada odete tamo iza ljudi, dok ne vide onaj zadnji deo, oni misle da je ovo nešto malo, a kada odu tamo onda vide tu baštu koja je sa pogledom, ima pogled čak do Fruške gore, znači Titelski breg, Carska bara nam je tu na obodu, znači imate baštu koja je onako izdignuta i mi smo pored Titelskog brega jedino brdo u Banatu, tako nas i nazivaju i eto, to je neka naš adut, što bi rekli. Salaš kod Stare Dunje svoj naziv ipak nije dobio iz nekih romantičnih, nostalgičnih razloga, iako bi mi tako voleli da mislimo. Razlog je sasvim prozaičan. Naime, ovde već decenijima postoji i zasad dunja, čije plodove sadašnji vlasnici koriste za proizvodnju nekih zaboravljenih banatskih delikatesa. Upravo salaš ima stari voćnjak od 55 godina, stare one, što bi rekli, dunje iz koštice, znači ne sađene, ne ovako, nego dunja prava i stara. Mi pokušavamo da ga održimo, jako je teško, pošto pokušavamo bez nekih hemija, ali znate kako, Ervin i amonilija su čudo i mi smo blizu Begeja, tu blizu je Carska bara i onda je jako teško da održimo, ali se trudimo. Imamo kitnike s koji pravimo od naših dunja. E sad, rakiju još uvijek nismo destileriju registrovali, ali u planu nam je to da napravimo i destileriju koja će praviti baš našu dunju. Iako smo ovu reportažu snimali početkom februara, ni ružno zimsko vreme nije odvraćalo goste od dolaska na salaš. Istini za volju, dan koji smo mi izabrali bio je sunčan i topao, te je to bio razlog više da mnogi Beograđani sednu u kola i voze se 60 km do svog omiljenog vikend utočišta. Bili smo svedoci da su mnogi putnici namernici koji nisu na vreme rezervisali sto samo došli do vrata i odlazili dalje, jer u restoranu nije bilo ni jedne slobodne stolice. Stoga u upravi salaša ozbiljno razmišljaju o proširenju kapaciteta, ali i nekim drugim sadržajima. Trenutno nam je apartman u izradi taj koji je bio u starom objektu, pa smo malo prerađivali i hoćemo da napravimo jedan apartman baš po nekim banatskim, što bi rekli, i krevetima i običajima, da to bude sve tako autentično. Ali ga još nemamo, ali to je ono na čemu radimo. Ove godine smo dali sebi za cilj da završimo taj apartman. Imamo jedan vinski podrum koji planiramo da budemo prvi salaš u Srbiji koji će imati svoj vinski podrum, gde će biti samo vina odavde iz okoline, autohtone sorte, domaće sorte, znači lokalne sorte. Tema je to da se obraćamo narodu sa lokalnom pričom i to je ono na čega se mi fokusiramo. U Banatu je godina totalno propala ukoliko tokom jeseni i zime po koje svinče ne strada za dobrobit ukućana, a još od vremena stare socijalističke Jugoslavije ostao je običaj da se svinjokolj organizuje za 29. novembar. Budući da im je misija čuvanje tradicije, i salaš kod Stare Dunje uključio se u ovu svetkovinu u čast holesterola. Ove godine smo prvi put organizovali za 29. novembar tradicionalno. Bio je svinjokolj, imali smo jako mnogo gostiju, jako mnogo smo ljudi morali i da vratimo, jer iz razloga zato što je to prva organizacija bila, nismo baš bili mnogo vični u tome, ali smo imali nekih 10-ak svinja gde smo pravili čvarke, kobasice, zvali smo poznate iz recimo Horvata, Karol Horvata koji je pobedio na sajmu u Novom Sadu sa svojom kobasicom, sa svojim kulenom. On je bio naš gost, odnosno domaćin, on je pravio čvarke svoje, znači imali smo neke ljude koji su radili sa mangulicom. Znači to je bio neki pilot program da vidimo šta u stvari, kako to treba da izgleda. Za sljedeću godinu smo isplanirali da pozovemo firme na neki team building, naše poslovne prijatelje, da pozovemo da učestvuju zajedno sa nama i da se radujemo tim nekim starim vrednostima koje mi negujemo. I na kraju treba reći i to da gosti koji dođu ovde ne ostaju samo na salašu kod Stare Dunje. Svega nekoliko kilometara odatle prema Zrenjaninu nalaze se Ečanska jezera, najveće uzgajalište šarana u Evropi, a drugo po veličini u svetu, gde može da se kupi i proba fantastičan dimljani šaran. Tu je i selo Belo Blato sa svojim etno kućom i salašima, ali i čuvena Carska bara, rezervat prirode koji tokom lepih dana organizuje turističke vožnje brodićima. Više nego dovoljno za fantastičan vikend u prirodi. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.